Мова печка лица. Hvala ljudi, moj ime Niko i gledajte novi video na ovom kanalu. U današnjem videu idemo malo na Omegle da sprdamo ljude. Današnji lik koji će to raditi jeste baba, videli ste što u naslovu verovatno. Znači, baba upada na Omegle da sprda ljude, sada li ja malo da se ne maskiram i tako dalje. Pa da vidimo kako će ljudi reagovati kada vide babu na Omegle. Sto puta sam rekao već. Naravno se evo samo sprdanje i nikog ne želim da uvredim ovim videom. A vam ako se bude svidio ovaj video, obavezno ostavite like i pišite mi dole u komentarima kojeg lika želite sledeće da vidite da upadne na Omegle. Sada stiže baba. Aj, džavole Garvi! Crko, idemo. Jeseti se pecaljk. Aha. A vi ovo zovete pecaljk? Kako ti to zoveš? A ja ovo zovem... Muva pičkalica. Kako? Muva pičkalica. Muva pičkalica! Šta je smešno? Šta se smeješ? Šta bre, kako se ne čuješ? Pa lepo se ne čuješ. Aaaa, to je zato što su ugradili novi senzor. Moraš da pokažeš ovako. Pokažeš ovako i onda ćeš da se čuješ tek. Pokaži. Kad staviš ovako, tako, sad tek nećeš da se čuješ. Znate šta ćete? Sad će da prizovemo zajedno duha. Pazite kako, ovo sam ja naučila od svoje prabake. Stavite, spojite ovako ruke. Jedan uz drugi, spoji ruke. Tako. Bravo, duše, nastani! Nastani! E, uplašili ste duha, znate? Sad neće se stvari duh. Joj, to je zato što moja kuća laje, zato je ona uplašila vašeg duha. Dobro, bre, odvojite ruke, šta ste sastavili te ruke, bre. Joj, 15 minuta, držite te ruke, bre, vi niste normalni. Može slika. Može slika, ajde da se slikamo, ajde. Deći, Matoli. Ćao. Deći, bako, bako. Bako, bako, šta se znao, ali na baku? Makice! Nemoj, plašiš me! Mako! Nemoj! Ćao! Šta radiš? Ništa ti? Pa ništa, evo ja ovdje došla iz kukuruz. Pa evo malo da popriča s ljudi. A tako treba tako, sam jako. A, samo jako, samo snaga. Da, da. A snagu ćeš da imaš ako jedeš šta? Tine. Ješi, mamo! Zdravo, babino! Šta radiš? Juuu, crna ti će se preladiš. Moga mila, pogodila štiva. Ne z drveta, nego iz bureta. Juuu, juuu, ne mrdaj guzičetom, jo, bože! Sram te bilo, bre! Sram te bilo! Kako si, bako? Koje si gadiš te, bako, bako? A, mnogo pitaš si, ne? Mora prvo da se vas pitaš, znači ne možeš da pitaš ženu koje godište, to je glupo da pitaš. 37. Znate kako ćete da pogodite? Sad ću da vam prenesem misli. Spojite prste ovako. Ti i on. I ja vam prenesem misli koje sam godište. Ne vidim. Ajde, ajde. Spojite prste. Jesmo. Pa ne vidim, kako da ja da vidim da ste vi spojili prste. Ajde. Ajde, ajde. Spojite. Bravo, tako. E sad, pa moraš od ozgo da spojiš prste. Od ozgo na bodi. E, sad baš ništa niste uradili. Aaaa, pa šta? Skrsti, skrsti, krsti, prekrsti. Bako, bako, zašto imaš tako velike uši? Da bi ti ime lupala šamare, sinovac. Tako je, šta radiš? Riba, ribi, grize, rep. Ooooo, riba, ribi, grize, rep. Guska, gusci, perje, prsci. Može i to! Volim ovaj lik s prijateljima! Šta radite bre, pa šta radite? E bre, ništa ne znaš, ne znaš ni ruku da pomeriš levo, joj, crni ti! Aj, sad i mašemo još, joj, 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 majko moj. E, znate kako ćete da saznate? Stavite, sad svi stavite ruke zajedno na jedno mesto. Tako? Stavite, ja ću vam prinesem energiju. Tako, tako. I sad svi kažete je! Je! Bravo, deco! Tako se pri deca igraju. Bravo, bravo, nastavite da se igrate. Aleluja, aleluja, biba struje, biba struje. Ti si cijelo, samo nemaš kosu. Kakav si šaljivđija, maleni. U sebe sam htjela šta? Zarđati! Ajmo, orkestar, tišina, orkestar! Zdravo, sinovi!
od njih. Ja sam svestan, ja sam Kosova, slišareni sa me. A, pa je se ne zagrcneš, imaš žvaku bre. O, ne, žvaku pozadi, ne pozadi. Ej, izvadi žvaku u ruku, jo, fujčina, fujčina. Plašiš me. A što te plašim? Ne znam. A ja sam samo stara baka. Čudno izgledaš, čudna kosa, čudno lice, sve. Sve je čudno. Sve je čudno osim ljubavi, osim ljubavi. Nisam ja izvadio, drug mi izvadio. Drug ti izvadio žvaku iz usta? Da. O, Bože, Bože, vi danasni đavoli. Kuka, ti si sliku, ti jebem ništačku. Ništačku sliku, Bože, prvi put to čujem. A šta je smiješno? A si lud, Bato. Ma, si ti lud, sestro. E, ali bi ga jebao. Koga bre? Evo god, evo Krmeta. Krmeta. Krmeta kao Mehmeta, Pašu Sokolovića. Aha. A jel bi mu li zao čmar, šta bi radio? Li zao čmar. Dobro ljudi koji se tiče ovog videa, nadam se da se svidio i ukoliko jeste obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal ako to još uvijek niste radili. Zapratite me na Instagramu, a mi se ljudi vidimo u narednom klipu, do tada, pozdrav!